E sada da pogledamo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina, a potom prelazimo na razgovor sa našim gošćama. Politika na naslovnoj strani. Krajnji cilj Prištine, fizički progon našeg naroda sa Kosmeta. Kurti krenuo u lov na Srbe. To je glavni naslov u današnjoj politici. Tužiteljka koja je prijavila krađu traži zaštitu državnog veća tužilaca. Dakle, i tom temom bavi se danas politika i sve žešći neredi u Atini i Solunu. Blic na naslovnoj strani, Amerika želi da se pregovori o Kosovu ubrzaju. Derek Šolek, savjetnik američkog državnog sekretara, to kaže pred posetu u Srbiji. Stav Vašingtona je da bi izbore na severu Kosova trebalo odložiti jer ne bi doprineli miru i stabilnosti, kaže Šole. Idemo dalje. Kurir na naslovnoj strani je odgovor na teror. Ana Brnabić kaže blizu smo toga da zatražimo povratak naših snaga na Kosovo. Stručnjaci kažu Srbija apsolutno ima pravo da pošalje do 1000 vojnika. Novosti na naslovnoj strani ovako. Teror bez kazne, KFOR gleda, provociraju Beograd da vrati vojsku na Kosovo po rezoluciji 1244. Za to je potrebna saglasnost međunarodne misije. Brnabićeva kaže Kurti nas je doveo na ivicu rata, vraća nas u 18. vek. Merkelova o sporazumu iz Minska kaže lagali Putina da Kijevu kupe vreme za rat. Srpski telegraf. Na naslovnoj strani Miodrag Ješić nije mogao da prežali smrt Jelene. Sumnjao da mu je ćerka ubijena. Oni govore o ovoj nesreći koja se dogodila juče ujutru. Alo na naslovnoj strani. Plašimo se Kurtijeve policije. Pucaće. Odavde nema kuda da odem. Tu sam sama sa decom. To su neka svedočenja ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji. Uglavnom se sve dnevne novine danas bave, naravno, očekivano ovom temom Kosovom i Metohijom. Informer takođe, ako Kurti hoće rat, dobit će ga. Blizu smo odluke da na Kosovo vratimo 1000 vojnika. Nešto imamo pravo po rezoluciji 1244 i to je dakle jedna od tema, odnosno glavna centralna tema i u Informeru. Još nam je ostao danas u ovom dnevnom listu Predrag Koraksić Koraks povodom novogodišnjeg kalendara za 2023. godinu. To je njihova glavna tema. On kaže Vučić je poput deteta kome nisu dali igračku. Vesti na naslovnoj strani, vojska ide na Kosmet, Srbija ima pravo i namjeru da na Kosovo i Metohiji vrati određeni broj trupa, poručila Ana Brnabić. Dakle, to je jedna od tema kojim su se bavili mediji, naravno, to je glavna tema kojim se bave mediji danas, a mi se bavimo i ovom temom. Jedni su se prošle nedelje zamračili, drugi stupili u štrajk. Ko je ili šta je tu ugroženo i od koga? Ko igra koju igru u dodeli za petu frekvenciju? Kakvi su na mediji na svetlu dana i o tome dok prelistamo šta? Razgovaram sa kolumnistkinjom Nedeljnika Ljiljanom Smajlović i novinarkom Nina Draganom Pejović. Dobro jutro, dobro mi došle. Dobro jutro. Evo, dakle, naravno, pričat ćemo o ovoj našoj temi, o medijima, ali pre svega toga svakako je ova tema u vezi sa Kosovom i Metohijom. Evo, najpre, Dragana, za tebe pitanje. Ti si u ovom broju Nina upravo pisala o Kosovu i Metohiji. Kritikovala si tu i neke poteze predsjednika Vučića. A kako ti trenutno deluje situacija na Kosovu i Metohiji? Pa me ne deluje mi uopšte neozbiljno. Mislim, taj to pravo koje Srbija sada povlači je možda samo jedna, nadam se da je to samo jedna potez u pokušaju da se izdejstvuje što više u tim pregovorima. Problem je naravno u tome što mi ne znamo ni šta se pregovara, ne znamo šta sadrži ni taj francusko-nemački plan, niti da li on ima ikakvu ozbiljnost. Da li misliš da bi trebalo da znamo? Mislim da bi trebalo da znamo svakako ako će on biti deo, pogotovo ako će biti deo pregovaračkog okvira što je najavila Ursula von der Leyen u nekom trenutku. Ali vidim juče da su mnogi albanski zvaničnici, uključujući i Radu Trajković koja je sad ušla u vladu Kosova, pokušali da tenzije koje se događaju ovog trenutka na severu pripišu tom postupku, pripišu zapravo Srbima kao njihovu krivicu i Vučiću zbog toga što su ostavili policiju bez srpskih policajaca. Znači, ako nema srpskih policajaca na Kosovu, Srbi su krivi za to što kosovska policija ulazi u sever. To je jedno
izvrtanje teza i pokušaj da se prebaci, dakle nemaju nameru da u ovom trenutku popuste u tom smislu. A zašto to radi, taj deo, ajde da kažem, srpske zajednice? Taj deo srpske zajednice, pa ja nemam drugo objašnjenje osim za fotelju, mislim da bi nekako politički oni preživeli. Rada Trajković, odnosno lista na kojoj su bili ona i Nena Drašić, osvojila je 1500 glasova od oko 50.000 glasova Srba i to nije bilo dovoljno za ulazak u parlament. Znači, pitanje je uopšte da li je njihova lista, da li je taj kandidat Cvetko Vejković njihove liste uopšte imao pravo da uđe u Skupštinu, a kamoli da se iz te iz tog njegovog mandata vuče novi srpski ministar koji po obavezi po ustavu Kosova mora da sedi u vladi. Tako da meni nije jasno koga oni tamo predstavljaju, a kojih Srbi na Kosovu nisu izglasali. Mislim, ovog trenutka dosta se priča o tome da li Vučić upravlja listom i pokušava se na tu stranu okrenuti ta priča, ali u stvari suština je u legitimitetu to dvoje. Dakle, Nena Drašić i Rade Trajković, kao i Cvetka Veljkovića koji je dva dana posle ulaska u Skupštinu se proglasio nezavisnim poslanikom i izašao i napustio je tu listu. Dakle, ta lista sad nije ni predstavljena ni u toj samoj Skupštini. Kažem, ne znam, sem za pokušaj da se politički preživi. Da. A kako ti se u tom svetlu čine, ajde da ovde završimo taj deo, te izjave u kojima ona govori, Rada Trajković, ovde o njoj govorim, u kojima ona govori kako je njen cilj da se smanji uticaj Vučića na procese na Kosovo i Metohiji, na Srbe na Kosovo i Metohiji, pa i u tom smislu kaže u jednom trenutku i uticaj Srbije i svi projekti na koje Srbija ima uticaj. Pa po funkciji Nena Drašić je ministar za zajednice. Dakle, oni su tu samo zato što su Srbi. Njihova uloga u vladi treba da bude da zaštite prava Srba. I nikakav drugi cilj ne treba da postoji. Ne da se obračunavaju sa bilo kojim srpskim predstavnikom. Oni pre svega tu misle na srpsku listu, ali identifikuju je sa Vučićem. Tako da, mislim, čini mi se veoma neozbiljno. Kao i oni drugi ciljevi koje su naveli da se vidi o čemu se pregovara. Dakle, mislim da se jedna takva pozicija ne zauzima za jedan takav cilj. Da. Isto pitanje, dakle, koliko je sad ozbiljna? Zaista smo juče imali i preključe i prethodnih dana, ali čini mi se da je juče i preključe pogotovo to kulminiralo na Kosovo i Metohiji. Sada mnogi kažu da ovo zaista jeste jedna situacija, videla sam juče i profesor Ivo Visković o tome je govorio, da ovo jeste zaista jedna takva situacija u kojoj može da dođe do ozbiljnih sukoba. Pa dobro, to sad kažu i neki ozbiljni ljudi na Kosovu. Ja sam jutro spogledala što priča Petri Celini, koji je ranije nekad bio ministar, sad je jedan od tih twitteraša koji na engleskom twituju i koji vrlo često ukaže na to što... Pošto mi imamo ograničenu tu mogućnost da pratimo albanske medije, on kaže ova situacija sada je na korak od rata. Znate, e sad, do sada su oni objašnjavali da nije to tako, da samo drami Vučić, pokušao da prepadne ljude, prikriva nešto. Šta je? Ono uvek je bilo kao sad priča o Kosovu da se ne bi, ne znam šta drugo, videlo i tako dalje. Znači, i tamo postoji ta percepcija da je to dramatično. A ova druga priča oko Rade Trajković, pa sećate se da je, mislim, ja se sećam da je početkom rata u Bosni stalno je bila priča u međunarodnoj zajednici iz Sarajeva, od Alije Izetbegovića, moramo da emancipujemo Srbe u Bosni, ne treba njima da naređuje Milošević šta misle. I onda je bio stalno onaj naglasak kako ima Srba koji su uz nas. Sjećate se generala Divjaka, to je bio... Ili se Divjak zove? Sjećam. Jovana Divjaka, da. Znači, on je bio neki oficir. Oficir JNA, koji je bio upletan u neku korupcionašku aferu i osuđen. Čim je počeo rat, on je postao vojni genije u redovima armije BiH i navođen je stalno kao krunski dokaz da su pošteni Srbi, to je ona formulacija o poštenim Srbima, ostali u svoj grad. To je naravno sve bila sitna prevara, ali to trajalo celo vreme rata u Bosni, da u stvari su neki pravi Srbi, urbani Srbi uz Aliju Izetbegović. Mislite da se ovde sada to dešava? Meni se čini da je to ista stvar, samo što samo mnogo gore. Jer je
Znate, Rada Trajković, nije se ona sa Vojislavom Šešeljem rastala iz principa. Nije ona napustila radikalnu stranku u momentu kad su to radili Toma Nikolić, recimo, i Vučić. Mi hoćemo u Evropsku uniju, hoćemo da potpišemo ovaj sporazum koji Šešelj nije, je bio protiv 2012. godine, kad je došlo do raskola. Tu je došlo do raskola oko toga ko je za Evropu, a ko nije. Da. A ovde sa Radom je isto u neko vrlo kritično predratno vreme je došlo oko toga, sad to ne smem da citiram, zato što se ne sjećam detalja, ali otprilike to je nešto bilo da ona pritisak na da stranka proizvede nekog člana njene porodice na neku visoku funkciju i tako dalje. Znači, to je jedna biografija koja je prilično jasna. Tu, ja sam pričala i na drugim mestima, ono kada ona Kušneru služi da kao svedok da je žuta kuća potpuna budalaština, da je to nešto što su na konferenciji za štampu Bernara Kušnera na Kosovu, kada ga novinar pita šta je sa žutom kućom, vi ste ovde bili u to vreme, vi ste bili prvi, jeli, taj međunarodni upravljač Kosovom, zašto se niste time bavili, on kaže kakva žuta kuća, pa to su gluposti, ne postoji Rado, pa recite ima Rada se smeje i klima, pa dakle, tu je toliko sve očigledno o čemu se radi. A ovo što ja mislim da je novo i zanimljivo, sad ću da uvučem jednu komparaciju, ako nije problem, treba će malo vremena. Znači, ne znam jesu li gledalci primetili da je pre nekoliko dana Angela Merkel dala veliki intervju Cajtu, koji je važan nemački list. I ona je, to je skoro cela naslovna strana, i ona kaže, nije bila, ne osjećam se, ne smatram da je moja politika bila pogrešna, mi smo 2014. pokrenuli Minsk mirovni proces da bismo kupili vreme za Ukrajinu. Da, to je bilo danas na jednoj naslovnoj strani, evo sad pokušam da ću, čini mi se novosti. To je stvarno važno, ne samo zbog Minska i rata u Ukrajini. Ja ovo pričam zbog ovih naših pregovora. Dakle, pogledajte, hoće li jednog dana... Znači, mi sad saznajemo da je Minsk pokrenut kako bi se Rusi zamajavali neko vreme dok Zapad ne naoruža Ukrajinu. Da, i to ne od bilo koga, nego od koga, od Angele Merkel. Oni su pokrovitelji tog procesa. Nemačka i Francuska, čini mi se, su procesom, Minsk mirovnim procesom upravljali. Tu je, naravno, Rusija potpuno nasamarena. Nikad ništa, skoro nikad ništa iz tog procesa nije ispoštovano. A vođenje koliko? Znači, od 2014. I ona čak kaže, znate, taj jedan grad, Debaljcevo, ona kaže, jeste videli šta se 2015. godine desilo u Debaljcevu, kad su snage Lugansk, Donjeck napale taj grad, trajala je opsada mesec dana, Ukrajina je to ubedljivo izgubila i ona kaže, to bi se desilo da mi nismo pokrenuli Minsk na celom tom delu. Šta to znači da sada isto to vidite na Kosovu? Htela sam da vam kažem, zar nije momena da se mi upitam? Hoće li jednog dana neko iz Evrope da kaže, ma taj briselski sporazum, to smo mi Srbe samo da ojačamo poziciju Prištine, da Srbi daju ustupke, jer znate, Srbija je dala vrlo krupne ustupke za zajednicu srpskih opština. Zajednice srpskih opština nema i sad čak neko predlaže da ona bude glavni ustupak Srbima u narednom procesu. U tom francusko-nemačkom papiru. To je nešto što ne bi smelo da se dogodi. Prvo, zato što zajednica srpskih opština je obećana kao široka autonomija Srbima kad su izašli na izbore 2013. godine. I to je bio povod da oni izađu na izbore. Znači, samo bi najgori pregovarač na svetu prihvatio da mu ustupak koji je ogromni, koji je on dao za važnu stvar, da mu se sada isporuči ponovo zahtev za ustupak, da bi mu se možda ispunilo ono što mu je pre 10 godina potpisan. Navodno, da. Čak ni to nije isto. Završite pa ću da... Zajednica Srpske opštine više ne može biti ono što je trebalo da bude u toj prvobitnoj ideji, zato što je umeđu vremenu regionalna policija, recimo Sever, znači to je trebalo da se poklopi autonomija sudstva, policije, lokalnih samouprava.
te su stvari razložene. Dakle, one nemaju isto pokrivanje, recimo taj osnovni sud u Mitrovici i regionalna policija Sever. Ona ne može dobiti ni na koji način onu autonomiju koja je tada obećana, mislim. Prema tome, ovi sada incidenti, daleko od toga da Beogradu odgovara ovo što je ovde se pričalo, Beogradu odgovara da pravi dramu na Kosovu, da se ne bi video, ne znam, cena benzina ili neka glupost. Znači, ne da to ne odgovara Beogradu. Beogradu, jer vidite, to je pitanje ono kome odgovara zamrznuti konflikt. I Angela Merkel objašnjava, Ukrajini je tad odgovarao zamrznuti konflikt. Mi smo zamrzli konflikt da bi se Ukrajina naoružala. Ona ne kaže to eksplicitno, ali ona kaže mi tada nismo mogli da pomognemo, a sada vidite kako oni odoleve. Dakle, potpuno je jasno da Srbiji u situaciji kada Zapad ponovo gleda u ovaj region i kaže čekaj, pogledaj ovo sa Rusijom. Rusija je iskoristila, znate, Rusija je iskoristila i činjenicu da Minsk nije proveden kao jedan od izgovora za agresiju. I ja razumem da Kosovo sebi kaže čekaj, ni ovo nikad nije provedeno. Šta ćemo ako ovi Rusi pobede u Ukrajini? Šta, kakve ideje može Srbija da dobije? Ja razumem njihove strahove, ali je činjenica da samo njima odgovara da se sada prave ovi incidenti, kako bi oni rekli, to vidite, oni su isti ko Rusi, to je Putin, pomozite sada, morate sada, jer ako sad Kosovo ne uspe da dobije tu viznu liberalizaciju koju im obećavaju godinama, ako sad na ukrajinskom ratu nešto ne istrguje za sebe, kad će to dobiti? A i to je sad dobio opet na dugom štapu 2024. Znači nisu spremni ni viznu liberalizaciju. Pa vide to na Kosovu. Na Kosovu oni vide da njima neće da daju ni mogućnost da putuju u Evropu. I mislim, meni se čini da je jasno kome je u interesu da provocira. I šta Srbija sad... Mislim, ova situacija je dosta homogenizovala te ljude na Kosovu, na severu. Tako da ja vidim to i kao neku borbu za prevlast na toj teritoriji. Sad idu ovi izbori na kojima imamo samo jednog srpskog kandidata u Leposaviću. I taj gest Srba nije bio naivan u odnosu na Kurtija koji sada pokušava da uspostavi vlast tamo. I kad Ljilja već neke paralele pravi, mislim, ovo je jedan autokratski potez čoveka koji se inače jako hvali da je Kosovo prvo u Evropi po vladavini prava i voli da se hvali tim nekim nalazima nekih kvazi organizacija. I on sad tu mantru često ističe u prvi plan da je to jedna država koja poštuje ljudska prava. A ja čak sam jednoga i pitala to u intervju koje sam radila. A inače je čovek koji je opterećen idejom Slobodana Miloševića. O Kurtiju pričamo. Da, i postupcima njegovim. Dakle, on njemu najviše zamera to što je on uspostavljao svoje Albance na Kosovu. Interesantno je da to Kurti sada radi ovim potezom. Mislim, taj potez ne samo da je autokratski, on je dosta i šovinistički. Samo što meni se čini da činjenica da Vašington traži od Kurtija da otkaže te izbore koje je na brzinu sazvao, da je i u Vašingtonu ta ista percepcija Kurti pokušava da nas uvuče u nešto u što mi nismo spremni da budemo uvučeni jer hoće da iskoristi ukrajinsku krizu da bi za sebe nešto izvukao. To je slična stvar kao u Ukrajini, ali videli smo da je ono što je palo na Poljsku, što je ubilo dva poljska seljaka, taj projektil neki, to je lažno je optužena Rusija da bi se iskoristila ono što su radili muslimani u Bosni, da se iskoristi, da se uvuče u rat NATO i tako dalje. Tako da ja pretpostavljam da kao što je Zapad rekao ne, gospodine Zelenski, ovo je vaš projektil, ovo nisu Rusi, ovo ste vi uradili i sad će da se vodi neka istraga za koju nikad nećemo čuti kako se ovo desilo. Tako da to što Vašington traži od Kurtija da otkaže izbore,
Mislim da je to dokaz da su i oni videli da ih on pokušava da uvuče u nešto što oni ne. Da pričamo o tome šta Beograd sada može i mora da radi i šta bi trebalo da radi, a pre toga ovo kad se kaže da je Milošević tražio, da je Kurti optuživao Miloševića da šalje svoje Albance, ali to znači da nije prejako da se kaže u našoj javnosti sad priča o tome da li se crtaju mete na čelo radi Trajković kada se priča o njenoj prošlosti, kada se priča o njenoj trenutnoj ulozi i tako dalje i kada se za nju kaže i kada se za njih kaže da su oni Kurtijevi Srbi, ali to prejako da se kaže. Mislim, meni je to Kurtijevi Srbi, to je stvarno meni, to je bilo i za Tačijeve Srbe, onako ispod, nije čovek samo to i te etikete su mi stvarno bez veze i nepotrebne, ali Rada Trajković je osoba koja želi da se bavi političkim, da se bavi politikom i da ostane u javnom životu, tako da ne mislim da je sporno da mi pričamo o tome šta je, ko je ona ili bilo ko drugi. Mislim, taj Nenad Rašić, na primjer, koji je sada ministar, njemu je lepljena ta etiketa Tačijev Srbin, jer je bio u onoj Petrovićevoj stranci koja je prva ušla pre 2013. u vladu. Mislim, on je sve vreme u kontinuitetu radio nešto za vladu ili za predsjednika. A ovaj nije nikada ni odustavio. Sad ja bih htela na ovo pitanje također da odgovorim, jer je mene Rada Trajković optužila da crta mete. Jeste, na Twitteru, da. Sad pogledajte situaciju novinara koji posmatra Radu Trajković i koji joj posmatra odavno i koji se seća kako je Rada Trajković bila jedan od najvećih jastrebova koje ona je govorila u Skupštini, ako bude sukob, barem ćemo da likvidiramo ove izdajnike po Srbiji. E, dobro. Znači, i nezavisne medije. I sada, izvini, i sada bih ja trebalo da, pošto je Rada Trajković protiv Aleksandra Vučića, pojedinac protiv vlasti, sad bi ja trebalo da ne smem da se setim bilo čega iz njene biografije. Sad bi ja trebalo da ćutim, jer je ona neprijatelj Aleksandra Vučića. I ako se neko seti nečeg neprijatnog iz biografije političara koji igra u timu Kurtijevom, zvali je Kurtijevom crpkinjom ili ne, znači, ako se toga setim, ja u stvari ne znam šta radim. To je taj pokušaj da svak bude i ima samo, da ne postoji podela rada u društvu, da mi svi postojimo samo kao ljudi koji su protiv Vučića ili za Vučića i da mi ne smemo ničeg da se sećamo i da kao novinari ne smemo da rasuđujemo naglas i da podelimo sa gledaocima informacije koje znamo, zato što može Rada Trajković da kaže, evo Ljilja Smajlović mi crta metu na čelu. Ja tvrdim da Rada Trajković meni crta metu na čelu i da su njeni, mogla bih da tvrdim, ne pada mi na pamet, potpuno mi je svejedno, nek radi Rada Trajković šta god hoće, ali ja bih mogla da kažem, čekajte, gospođa Trajković, ona u dilu sa Kurtijem, iza njih je NATO, iza njih je Amerika, iza njih je Evropska unija. To su opasni protivnici i to su opasne optužbe od kojih, koliko vidim, neće niko od kolega štititi, nego će reći stvarno ova jedna Rada, ona živi u Beogradu, ugrožena je ovde od Vučića i ti sad se sećaš neprijatnih detalja iz njene biografije. Dragana, kad je reč o potezima Srbije, sad, meni se čini, juče sam nešto gledala, da se Srbija podelila na onu koju kaže ma čuvajte mir pod svaku cenu, nemojte ništa da radite, nemojte ništa da preduzimate, pa i ovde su bili neki gosti kod mene u emisiji koji su rekli, koji su govorili da je na neki način ratno huškanje kada Beograd kaže mi ćemo braniti Srbe, nećemo dozvoliti da im se desi Oluja, nećemo dozvoliti novu 2004. godinu, pogrom i tako dalje, da je to nedopustivo. I oni koji kažu da Srbije odmah istog časa da je trebalo još juče preključe da pošalje vojsku i policiju na Kosovo i Metohiju. Šta kažete? Šta da kažem, da li je trebalo ili nije trebalo da pošalje? Da, kako vidiš generalno tu podelu na te krajnosti? Pa mi smo u svemu podeljeni u te krajnosti, nije to nikakav novitet. Tako da, a ne mislim da većina ljudi kao ni ja ima bilo kakve diplomatske kapacitete da o tome sudi. Ja mislim da raspoloženje javnosti je takvo da mi ne smemo, Srbija ne sme priznati Kosovo i to je jedino što se zna. E sad, ovde smo sad gledali ove naslovne strane i videla sam, na primjer, ako ovaj Kurti hoće rat, ne, mislim da je Informer. Dobiće ga. Ali Ana Brnabić, na primjer, to nije rekla. Dakle, postoji atmosfera svaki put kada se dogodi. Mi ne možemo da kažemo da se ta situacija tamo ne instrumentalizuje u razne političke svrhe. Tako da, postoji atmosfera, stvara se i u delu javnosti ratna.
za potrebe, ne znam, uznemirenja ljudi ili neke fokusa na neki problem određeni na Kosovu, da bi nešto drugo možda prošlo. Prosto to je uobičajeno u vezi sa tim i tako živimo u tome već godinama. A je li sad realna situacija takva? Kako? Ma čekajte, pa... Takva, da postoje, imamo realnu opasnost. Ma gledajte, ja sam, mogu li da kažem, ja sam alergična na ovo, pravi se atmosfera. Pa je sad taj koji pravi atmosferu huškač. Dakle, imamo ljude koji šalju naoružane u oklopnim onim jedinice na sever Kosova koji upadaju u vrtiće, u dvorišta školskih vrtića koji, znači... Zaplenjuju tamo ljudima vino. I sve se to radi pod punom ratnom opravom kao da dolaze u Severnu Irsku, ne znam, 72. godine. I ovdje imamo izjavu nečiju na naslovnoj strani Informera i sad ćemo da kažemo, pa da, obe strane prave atmosferu. Ali izjava nije tačna. Pa dobro. Razumete, kako izjava, onda naravno, može da se tačna, ne prave ali ti pričaš o tome da je ali to Informer da nije ovo, to, ovo je njihov, ne, ne. Ja mislim, zaključak. Ja mislim da oni nisu ovo citirali. To ona nije rekla. Ali nije bitno. Ona to rekla. Ali ono što vam kažem je da oni pokušavaju da naslovnu stranu Informera to će biti proglašeno za ratno huškanje. Pa čekajte, jel se to može dovesti uopšte u isti red i na isti nivo gesta huškačkog? Da li onaj ko šalje teško naoružane jedinice tamo gde ne bi smele da dođu bez... To bi morala da bude multietnička policija. Ne bi smeo niko osim multietničke policije se pojavi na severu Kosova. Znači, da li je to isto kao i to što Informer stavi naslovnu stranu, što god kože? Pa to naravno nije isto. Ovdje pa, to niko nije stavljao u nego nije ni blizu, stvarno. Znači, ne možemo isto, da to proglasimo atmosfera. I u Beogradu i u Prištini nije ista atmosfera. Nije ista atmosfera, nisu isti potezi. To su... To, mislim, to se stvarno mora reći, da ne može svaki naslov u Informeru da bude izgovor i da se navodi kao primjer kako je, eto, užasni. Obe strane su grozne. Pa, ne znam, vi to sad meni kažete. Ma ne, nego to se pojavljuje. Apsolutno, pa, to nisam i rekla. Ja, na početku sam rekla da naprotiv atmosferu tu prave taj Selimi. Tvitovi Rade Trajković, Selimija i drugih su veoma slični. Da su Srbi krivi za to što se ovdje događa na Kosovu, a ne oni koji su ušli na sever i napravili tu situaciju. Tako da, mislim, apsolutno nije isto. Ali tu priču sa atmosferom, znate kako se pravi atmosfera, to imate i na našoj političkoj sceni. To je vrlo slično ovom sukobu što sad imamo oko sa N1 i Nova. Ajmo na tu temu, da nam ne ostane premalo vremena. Da, ko koga ugrožava i na koji način. Ko koga ugrožava, da, to sam ja upravo tako i postavila. Da, jer su oni zamračili svoj program u jednom danu bez prethodno nekog obaveštenja. Kasnije su dali obaveštenje da je to njihov protest u znak zbog ugrožavanja slobode medija i u kontekstu toga što se i dalje čeka da REM dodeli tu petu nacionalnu frekvenciju. Vidjeli smo i kakav je odgovor, pričat ćemo i o tome i kako je REM posle toga stupio štrajk zbog tog kukasto krsta i zbog tih, kako oni kažu, pritisaka koje trpe zbog te pete frekvencije. Ali evo najpre, kako ste, ko tu koga ugrožava? Ajmo da vidimo i kako. Dakle, kad je napadnuta Jelena Obućina, ona je pojedinac. Ona možda radi za moćnu stranu televiziju. Ona je pojedinac. Napad na Jelenu Obućinu je neuporedivo teži incident od napada... Evo, ja prihvatam objašnjenje Olje Zekić da je grafit na kući u kojoj živi njen potpredsjednik u REM-u, da je to... da je on to doživeo kao vrlo ozbiljnu pretnju i da ga je to uplašilo i da je to uplašilo i REM i tako dalje. Ali ne može se, uvek je pojedinac ugroženiji od velike institucije, pogotovo od velike institucije kojoj nezavisnost garantuju zakoni Srbije i država Srbije. Dakle, u tom smislu ja ne mogu da se složim da je isto kad je napadnuta i ugrožena Jelena Obućina sa nekim vrlo konkretnim stvarno groznim pretnjama. To su, ima nešto tu stvarno, znate šta, ne moramo mi da se plašimo svake pretnje, ali ova vrsta pretnje gde se ide u neke detalje i gde postoji neka patologija, očigledna neka psihopatologija zabrinjavajuća, to je
sve... Ja znam, ja sam videla da kolege sa N1 optužuju i za to državu. Država omogućila, nije i tako dalje. Ali ona je ugrožena na jedan drugačiji način, na jedan prisniji, intimniji, direktniji način. Prema tome, to je jedan princip u borbi za ljudska prava. Pojedinac je uvek više ugrožen nego ustanova. I taj čovek je uhapšen. To da kažem. Apsolutno, u redu. Mislim, važno je da znaju gledalci. Ja samo hoću da kažem da se, a sa druge strane, ne sviđa mi se kad se omalovažava strah ljudi iz REM-a. Ali to je ta neprekidna igra. Mi smo ugroženi, a vi se samo pravite da ste ugroženi i to stvarno rade obe strane. Tu bih se stvarno složila. Šta je za mrak ili za obućenje? I jedno i drugo. Ko je nekako, eto, kako smo videli čitavu tu priču u vezi sa tim? Koliko ja razumem oni obućina, videla sam i u toj u ovom intervju Vremenu, ona najdirektnije krivi predsednika, zapravo ne državu za tu atmosferu. I naravno da tu nema, da niko nije nedužan, zato što mi celu ovu nedelju, na primjer, imamo takav rečnik uopšte u javnom prostoru, da dugo to nismo videli, a počevši od onog Ološi i tako dalje, celu nedelju, bukvalno u Skupštini i svude, i evo sad i predsednica REM-a kaže, siluju me, to silovanje je postalo neki... Poslanici, ovaj Lutovac je pretio ovom što ćemo paliti šamar. Miloš Jovanović, Miloš Jovanović. Kako smeta tebi kad se koristi toliko tamo? Kako mi ne smeta, naravno. Upravo sam to htela i ja da kažem. Ne, to je naravno. To što se uvlači, što se sve zove silovanje, to je stvarno skandalozno. I to je prvo, Olji Zekić se otme greška, ona kaže bukvalno nasiluju. Pa mislim, jel ona zna značenje reči bukvalno? Ali to je ta... To je taj nepošteni zapravo govor na neki način, kad su reči u pitanju. Ali ko je to sve nepošteno? Ajde da probamo tako. Ko je sve nepošteno u ovoj priči? Evo, od tog zamračivanja dve televizije koje su zamračile svoj program bez prethodnog obaveštenja o čemu se tačno tu radi, pa do ovog štrajka REM-a. Ko je sve tu nepošteno? Pa, ako se ispostave glasine tačnim da niko od njih nije, od zaposlenih ni ovamo, ni onamo nije znao za te akcije, onda će to biti jedna zanimljiva paralela među ta dva štrajka, potpuno ne za sasvim nebitna. Pa ja, nepošteno je bilo što, i to nije prvi put u televiziji N1, odnosno u toj medijskoj grupi, je zapravo iskorišten i taj termin medijska sloboda. Možda i novinari i ceo kanal za koliko ja znam, dakle ne mogu da tvrdim do kraja zato što trenutno nemam dokaze, ali sve mi na to ukazuje, za jedan poslovni interes. Kao građanin i novinar zaista imam razlog i da sumnjam kad se tako nešto dogodi da su novinari opet zloupotrebljeni za poslovni interes vlasnika zato što su oni to već bili akcijom da se vidi N1 i možda još neki put ne mogu da se setim. Ja se sećam jednog dobrog primjera. Ali, tako da mislim da je tu, za mene kao kolegu, bilo veoma zastrašujuće to što ceo jedan dan nije izašla ni jedna informacija odatle zašto se to radi. To znači, ja sam stvarno pomislila da takva strahovlada dugo nije viđena. Da o novinarima, koliko ih ima, bilo ko može da naredi, da ni jedna glasina ne izađe, da niko ništa ne kaže. Stvarno sam se naivno ponadala u trenutku kad sam taj mrak videla da je reč o nekom štrajku stvarno i o nekom pravom buntu, ali nisam na kraju razumela ni efekte. Videla sam i da je reakcija javnosti veoma loša na tu akciju. Dakle, nije ni gledaoci se tome nisu obradovali, niti su to razumeli do kraja. A to bila manipulacija na neki način gledalaca? Pa ja mislim da manipulacija jeste bila, zato što je to bila akcija koja očigledno nije imala za cilj ono što se na kraju ispostavilo. Ok, borba za petu frekvenciju, ali čak ne znam ni da li je to prihvatljiv način. Brojne su se kolege žalile da je to uvredljivo za njih, zato što ispada da su samo oni slobodni, kako ispada iz njihovog saopštenja, i da nema slobode nigde drugde osim kod njih i da se samo oni bore za to, a ja nisam, jer sam stvarno hiljadu puta to doživjela od njih. Oni su od uvek se predstavljali kao jedini slobodni i nezavisni i ne znam zašto je to ljude uopšte uvredilo sada. Da, pa to imaju dve stvari. Znači, mi smo ugroženi, a vi samo lažete da ste ugroženi i vi se ne osjećate ugroženim, nego se pretvarate. To kažu
zapravo obe strane jedna drugoj. A druga stvar je ovo, vi niste tako slobodni kao što smo mi slobodni. I sad, znate, ja sam se isto rugala tom načinu borbe za slobodu izražavanja, zato što to je taj način borbe, to su oni propagandni trikovi iz komercijalne sfere. To bi uradila propagandna agencija. Ona bi na telo stavila, ne znam, kristal. I onda 3 dana niko ne zna šta je kristal. Tako, i onda se ispostavi da to novi proizvod, da, kupite ga. E, to je samo shvatljivo kao marketinški trik. Sa druge strane, vi sad imate... Kad N1 ljutito govori, ma šta savjet za REM, oni nisu slobodni, njih vlast pritiska, oni su pod pritiskom vlasti, a oni tvrde da ih mi pritiskamo i tako. Pa, ko je slobodni? Meni se čini da ovde... je mrtva trka. Mrtva trka, da su... Odnosno, ne, nije čak ni mrtva trka, jer ako smo dobro videli... U REM-u je makar bilo glasova protiv uvođenja tog štrajka. Dva glasa. Dva glasa, koliko njih ima? 9. Jeste, da. Jeste, znači 7 prema 2. A na N1, i to je ono čega sam se ja setila kad je govorila Dragana o primerima, sjećate li se kada su N1 i Nova objavili kako je njihov gazda Šolak dobio spor u švajcarskom sudu protiv Informera, opet taj Informer, i da je tu švajcarski sud je presudio da Informer laže, petlja, da je Šolak u pravu, onda mlada koleginica Jovana Pešić sa sajta UNSA u to vreme pozove N1 i Novu i pita mogli da vidim presudu. Ispostavi se da niko od novinara nije video presudu, da gazda presudu izgleda ne da, i onda oni počnu da to zovu saopštenjima gazde. Ali imali ste situaciju da obe redakcije izveštavaju uz pomoć saopštenja gazde, znači pričaju o presudi koju nisu ni uvi dobili, a onda kada nastane taj spor sa UNS-om i kada UNS kaže čekajte, ne radi se tako u novinarstvu, da vam vlasnik da informaciju i da vi ponavljate, onda Nova, odnosno N1, u to vreme je Jugoslav Ćosić bio glavni urednik, onda oni potpišu čitavu svoju redakciju. Zajedno sa onom mladom koleginicom koja čita vremensku prognozu. Svi se potpišu. I stalno je bila taj naglasak na unisonosti redakcije. I sad ti moraš da se pitaš je li to ista vrsta unisonosti kao sada kad redakcija ćuti kao zalivena. Ali kad Dragana kaže straho vlada, od koga? Od koga se oni plaše? Ne, ja ne mogu da zamislim niti jednu akciju koju bi osmislila vlasnica Nina, odnosno vlasnici i direktorka u kojoj bi ja učestvovala da to ima neki komercijalni, da to zapravo iza toga stoji neki poslovni interes. Ja mislim, ja sam strahovlada rekla, ne znajući da li se oni plaše ili oni hoće da učestvuju u tome, ali meni se čini da po svemu da je to jedna atmosfera koja je daleko od slobodne. Od koga? Mene je to veoma... Od koga? Od vlasnika svojih? Od vlasnika. Pa to, da bude, mislim, ja sam gledala... Mislim, meni je to, zaista ne volim takve situacije. Pa ne volim ni ja. Volim to da pričamo kolegama tamo. Ima sjajnih novinara i žao mi je da se oni nalaze u bilo kojoj situaciji. Ali u bilo kojoj takvoj situaciji. Što se tiče REM-a, to se ja stvarno ne znam. Meni je veoma neobično i to isto ne znam da li nam se dešava, da neko izabrano telo štrajka. U ja razumem da je njihov pritisak, ali njima je, što kaže, garantovana nezavisnost po zakonu i razumem da je pritisak možda veliki i ovo jeste bio pritisak na REM. To je bez dileme, taj medijski mrak. Ali vidim da predsjednica Saveta REM-a pokušava nekim pravnim... REM ima pravo da ne dodeli frekvenciju i to bez dileme. Ima i neke rokove koji su potpuno, po zakonu su fluidni, očigledno. Niko ne zna dobro da rastumači da li je njihov rok taj ili nije. Ali ona se vadi nekim pravnim formulacijama koje su veoma čudne. Ne razumem zašto se na taj način vadi i ne kaže mi nećemo da dodelimo petu frekvenciju. Da, vidimo da su na Nova S njihova konsultant njihov za tu petu frekvenciju. Ona je rekla da očekuju da će neki pritisak spolja uticati na to da oni dobiju nacionalnu frekvenciju. Kao što je pritisak spolja uticao na to da N1 dođe.
Tako, jedino zaista, gore od ovoga. Da. Zaista je tako rekla. Mi imamo nezavisno telo za koje očekujemo da se na njega pritiska spolja. Da. Dakle god. Da. Ali u tom momentu novinar mora da podsjeti da je N1 televizija i došla tako što je pritisak bio iz Brisela da se promeni zakon. Medijski zakon u Srbiji je menjan, stavljen je amandman iz Brisela zato što je to izlobirala velika moćna kompanija i tako se desilo da uopšte N1 dođe. Tako da ja bih da sam N1 mislila čekaj, nama mogu da ne daju nešto samo pod nekim pritiskom. I to je zakon promenjen tako da je nauveo da ovu pometnju koju mi sada imamo, borbu između SBB-a i Telekoma. Da može da distributer bude i vlasnik. A to je bilo da bi se omogućilo da N1 dođe. Hvala vam mnogo. Nažalost, nemamo više vremena. Voljela bih da imamo. Proveli smo dosta.